Pozdrav ljudi i čudovišta, dobrodošli u moj novi video. I da ljudi, kao što sam rekao u prošloj epizodi koji je izašla juče, danas pravimo bandu. Inače, prvo ćemo da napravimo bandu, pa ćemo posle da igramo, tako da neću više dužim, idemo odmah da napravimo bandu. Znači, kao što vidite, prošla banda mi se zvala Life Army. Evo kao što vidite, kada ukucamo, to je ova banda, ali ja sam izašao zato što je propala, bukvalno niko nije više bio u toj bandi, tako da napravit ćemo novu bandu, zvaće se isto tako, pošto nemam neko bolje ime za bandu, Armija Čudovišta, to mi je napalo na pamet, ali to je baš glupo, tako da bolje Life Army, znači clan name, tj. Club name. Deskripcija, stavit ću kanal Life. Trikovi, to sam čisto samo onako stavio, ja ću to da promenim, čisto ono da ne dužim klip sada, zbog ovih, mislim ono, deskripcija nije ni bitna. Sličicu ne znam koju da stavim, prošla je na onoj bandi ova sličica, tako da sada ćemo neku drugu da uzmemo, ajde, pošto je moj logo plave boje, stavit ćemo ovu plavu. Ovdje je Srbija, dobro, opens, i ovdje ću staviti 200 trofeja, čisto da ne bude na nula, pošto je malo glupo, nadam se da svi imaju barem po 200 trofeja, znači ono, to zradite za sat vremena, i create klub, tako da ko prvi uđe ima pozdrav, ajde, odigrat ćemo jedan, pa ako uđe neko, pozdravit ćemo ga, odigrat ću, volim ovaj mod, ali nemam s kim da igram, mada bi mogo, ali ajde, ovaj solo ću, i da otvorimo pre toga kutije, ok, 18 coinsa, Jesse, i jedan ovaj, kako zove, tiket. Prvi bih voleo gemove, ali dobro. Ok, ne znam što će tamo, ok. 17 coinsa, Rico, Barley. Nice, ništa specijalno, ali dobro, idemo play. Inače da, pogledajte obavezno epizodu od juče, pošto je ono dosta dobra epizoda ispala. Tako da ono, ako niste pogledali epizodu od juče, obavezno pogledajte, ali mislim da jeste, pošto on ima... Mislim da imamo oko ne znam koliko lajkova, tako da ako niste, obavezno bacite lajk i na ovoj epizodi, jer zašto da ne. Ok, ova mapa je onako malo čudna, ali bolje je za duo. Ovdje sam trebao da uzmem Bula, zato što sam juče igrao Bula i onda sam izdominirao bukvalno, tako da ono. Ok, ovdje je Pam, mogu bi nju lagano. Nekome spektatuje, možda je King Srbija, vjerovatno, tako da pozdrav za njega. Ok, mogli bi čak i da vidimo, imamo ono šanse. Samo da mi ne dođe Bulu, zato što ono, ovdje je baš broken. A može se reći i Shelly, šta? Ok ljudi, pravite se da ništa niste vidjeli. Seci, seci, seci. Bravo, snimam pola sat klip zato što sečem kad izgubim, važi. Uzet ću Bula, pošto ono, Bul mi je za ovu mapu baš ono, najbolji za ovu mapu, tako da da. Vidim da li je ušao neko. Klub, ok, evo ušao je King Srbija prvi u klan, tako da veliki pozdrav njega, ovdje vidite njegov profil. Znači 53. level, ima 2542 trofeja, ok, ima Taru, najbolji čempion, verujte mi, mislim ono jedan od boljih, najviše volim Taru, vidio sam da je Leon dosta jak, znači Leona isto volim, i Krava, kao što vidite ja imam 246 gema i ovaj je skupljen za, kako se zove, samo da pogledam, gdje je ovaj Krav, ok, dole, vidite ja skupljen za ovaj zlatni skin za Krava, samo što još nemam Krava, ali dobro, možda ga i ne dubijem, ja skupljam džabe, ali imam 246 gema, tako da ono skupljam. Inače neću da duže vidimo play, mnogo smaram, važi. Okej. Inače naravno, ostavite like ako niste, već sam to rekao, ali dobro, nema veze. I subscribe naravno, aj ponovi još neki put, aj. Okej, ovdje imamo Barleya. Barley me najviše nervira, znači Barley, to mi je bukvalno ono, ne kažem da je loš čempion, on mnogo me nervira kad igram protiv njega, jel je ono... Uopšte me čempion nervira ovako, to je Brawler, ne znam zašto kažem čempion. Da, ajde ubijem, ajde. A da, ali dobro, bar ovaj Barley ga ubio. Da, vidite profesionalnog playera na delu, minus 6 trofeja, bravo, bravo. Ali ne znam zašto nemam sreće, bukvalno kad snijam, nemam pojma ni ja. Odigrat ćemo neki drugi mod, uzet ću Pam. I odigrat ćemo ovaj Game Grab, pošto to volim, a imam i Star Key, tako da što da ne. Pam volim da igram na ovom modu i volim Bua da igram, samo što mi je Bua, mislim da je 3. ili 4. level, tako da on nema toliko damage-a, pošto još ga nisam upgradeovao dosta, ali dobro. Nadam se da ćemo jedan game da vidimo barem, okej. Ali inače uvijek na početku klipa izgubim, naprimjer, kao što ste vidjeli, prve dve runde sam izgubio trofeje. I onda na kraju klipa pobedim, ali dobro, nekad se desi da ne pobedim ni na kraju klipa, tako da da. Inače, neki od vas su mi pisali da smanjim zvuk iz Brawl Starsa, što je po meni malo ono,
malo glupo, ali ako hoćete vi mi pišite pa ću ja da odlučim da li ću da smanjim ili ne, ali po meni malo glupo bez zvuka uopšte iz Brawl Starsa, pošto ono nekako mi je čudno. Mogu da ubacim ovakvu muziku neku, ne znam zašto mi je zaboj internet. Neki bug. Ova mapa je dobra za PM, zato što da možete uštekati ovaj njen ulti. Bravo, dobar ulti. Au, zašto me troluje internet? Čim snimam pa da. Ne ljudi, ne mogu da se pomerim, ne znam zašto me troluje internet. Bukvalno samo sam ja povezan. I to je to. Niko mi još nije povezan. Pošto trenutno moji nisu u kući. Bravo. Ok, neko me spektatuje. Izgubili smo inače zbog mene, zato što meni zabolo. Aj, vadi se, aj. Pa da, profesionalni igrač Brawl Starsa. Ok, ovaj klip je baš čudan ispao zato što sam svaki put izgubio, ali dobro. Imamo vremena da pobedimo još. Au. To je to. Dobre, bravo, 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 PM. Ali džabe što je PM. Da, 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 da. Vejstovo sam ovdje ulti čisto onako. Mogu bi malo da smanjim zvuk iz Brawl Starsa. Tako. Da, izgubili smo ljudi. Nažalost, previše sam možda znam, ne morate mi pišete. Važi. Ljudi, ne znam zašto, bukvalno nikad mi neće u klipu, ali ne znam zašto. Ali dobro, sad se malo vadim, važi. Ne znam kog da igram. Ok, imamo kutiju, nisam ni video. Čekajte da otvorimo. Je ništa special. Igrat ćemo ovaj mod, znate kad se stvori onaj robot, po meni je ovaj brutalan mod, zato što ubijete onog robota na showdownu i onda dobijete 3 kutije, tako da ono broken je. Ne znam da li je dobro ovdje Frank, mada sam igrao juče i brutalan je Frank na ovom modu. Ok, on je nešto afk, ne znam zašto, možda mu koči ili tako nešto. Ali da. Evo ga. Ok, nije problem, nema veze. Igra Colta. Colta nisam nijednom igrao sad u klipu. Mislim, nijednom skoro. Ok, ovdje vidimo njih. Možda bi mogli da... To je to, ubio sam. To je to. Close sam. Dobar ulti, aj, hvali sam sebe, aj. Beži, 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 beži. Ovdje je bio lucky. Mogao da me pogodio lagano. Ok, malo sam se na healova, idem. Inače, ovo mi je star power, vidite kad postanem ljubičasti ovako. Kao da niste znali to već, ali dobro. Beži, beži, beži. Ok, za malo da ga roknu. Moramo da bežimo. Evo ga spono se ovaj robot. Zato što ono iz Robo Rumble robot, pa nisam tako namjerno rekao. Možemo da im uzemo ovog robota lagano. Sad ću da im ukradem ovo. To je to, lagano sam im ukrao ove kutije. Mislim ne kutije, nego ovo iz kutija. Ovo bi mogli da napadnemo. Ali, ajde, hoćemo, promaši ulti, ajde, bravo. Ok, mrtav je. Ili sam ja mrtav. Pa da, profesionalni play. Profesionalni play, nemam što da kažem drugo, sem toga. I da, dobro, bar nismo, bar nas nisu prvi ubili. Ok, nula trofeja, nice. Nismo bar u minusu. Okej, okay, imamo ovdje 3 kutije lagano. Njemu malo spori ulazi, tako mi je napisao, tako da vjerovatno zato ne krene odmah, logično. Inače, napišite mi u komentarima ko je vam omiljeni brawler. Ja volim Franka, ali htio bi da dobijem i nekog legendari, pošto nemam trenutno ni jednog legendari, imam Epic. Ali legendari i Mystic nemam ni jednog trenutno. Ali sam ih igrao, znači imate klipove, igrao sam i Crowa, i Taru, i Mortisa. Neki dva su mi dali account, tako da hvala vam. Imate klipove na kanalu, možete, tako da možete da pogledate ako niste. Inače, dosta nam dobro napreduje kanal, tako da nadam se da vam sviđaju moji klipovi, to jest kako editujem i to, i komentari. Nisu sad ono možda nešto vama, ali meni se barem se trudim ono, tako da... Tako da trudim se što kvalitetniji da budu klipovi. I da, ponoviš neki put, ajde. Ok, možemo da ubijemo ovog robota. A da nas ovdje Colt juri, možemo lagano. Samo da nam ne uzmu ovi. To je to. Možem da bežim, imam 2000 helta. Nema veze, nema veze. Bar sam saveo ja, ako ništa drugo. Ok, ovdje je ovaj lik low. Mogu bi sada ga stanujem, to jest da ultam, ali neću.
možda se baš i ne isplati, ali ajde. Ok, sad bi mogo da ultam. Respawno mi se teammate. Vidim njega ovde. I bravo, kakav play King Srbije, ovde ultam. Vidio sam da je tu. I on je mrtav. Kako sam odigrao, ljudi, kako sam odigrao. Aj, hvali sam se, ajde. Samo da mene ponovo ne ubiju. Ok. Dobar game ovaj, baš. I njega su nisam ni vidio da je ovdje buo ulti. Mogu sada ultam ako me napadnu. Au, slučajno sam izašao tu. Ok, samo čekam da mi se respona teammate i naparamo. To je to, ubili smo njega. Moram da se nahilujem. Opa, ne, 11 kutije ima. Sada će do ulta. Dobro, on je mimo shield, nahilova si. Imam 14.000 kelta, ljudi. To je dobre. Reši iglicu. Ok, moramo da vidimo ovaj. Au, ljudi, šta ja radim? Au, ljudi! Dobri! Jeste vidjeli taj damage? Znači, bukvalno još 3 sekunde i ubili bi me. Znači, da nema Frank ovakav damage, lepo ja kažem da je broken hero. Tako da ako imate Franka, obavezno ga menujte. Znači, stvarno dobar čempion. Nije zato što ga ja imam, ove druge nemam. Ali stvarno dobar čempion, znači ono... Znači, mogu bi da kupim skin za njega, ali neću, mislim, volim njega, ono, omiljeni mi je čempion, ali neću, pošto ono, nemam pojma ni ja. Inače, da, malo, mislim da sam malo prerekao, ali ponovit ću, znači, neki od vas su mi pisali da smanjim zvuk u Brawl Starsu, neki su mi čak pisali da ugasim skroz, tako da sad sam malo smanjio, ne znam koliko dobro čujete, ali da, njemu kasni, još nije ušao game, tako da, izgubili smo ovu kutiju za žabe. Dobro, ako ga roku nema ni jednu kutiju, tako da isponaći se, nadam se. Dobro, nije problem, nema veze. Ok, još 10 sekundi pa se ispona. Ne znam da li bi smio po ovu kutiju, ajde neću, da ne rizikujem. I ovaj game sam malo failovao. Pošto se on nije stvorio. Ok, moramo da bežimo ovdje. Sada ako ima neko dosta, ahu, 9 kutije Shelly, ne bi smio da je napadnem, 10 kutije. I 11 El Primo, dobro, to su teammate-i. Ne bi sad smio, loše sam odigrao, loš pon mi je, da, ubil sam vas, i njega ti dubio. Okej, nema veze. Nula trofeja, dobro, nisam barem u minusu. Ajde, odigrat ćemo jedan haste. I kog da uzem Brawlera, čekajte da pogledam samo mapu. Ok, ova mapa, ne znam koji je dobar Brawler za ovu mapu. Ajmo da provamo da odigramo Penny. Nju sam pre volio da igram stalno na ovom haste-u i Jesse. Znači Jesse sam obožavao da igram na haste-u, ono, kad sam počeo da igram, to jest, ono, sigurno znate ako me pratite malo duže. Pošto sam nju sam stalno volio da igram na haste-u. Ok, to je to, bravo. To je to, ovdje je Daryl izrašovao. Ne znam da li da ultam, ali bolje neću. Možda bi mogo, ali ajde, neću. Ovdje ću da ultam. Fail, da, fail. Pošto igram preko kompa, kao što sam rekao u prošlom klipu. Ali dobro, sad sam se malo navikao, tako da mi nije toliko teško kao pre. Ok, oni su nam izdjelovali veliki damage ovdje. Moramo da se povratimo. To je to. Moram da bežim. Bravo, bravo Colt. Ajde ultaj, to je to. Ovdje ću ja da ultam. Malo vejstovano ulti, ali dobro. Čisto da mi tankuje tu. Dok mi pravimo damage. I ona si završio dok ja tu tankujem sa ovim mojim ultom. Dobro, dobar game, stvarno zanimljiv. Inače da, pitao sam neke od vas da mi pomogu za misiju u Fortniteu, pošto sam htio da provam jedan bug, znači vidite, pošto sam htio da provam jedan bug, znate svi da je sada Free Battle Pass, znači u Fortniteu. E sad, ja sam napravio još dva akaunta, znači moj main account i još dva, ali i sad hoću na ta dva da uzmem taj Free Battle Pass, i znači, no ono, da ga uzmem samo, i onda, da uzmem V-Bucks iz tog Battle Passa i onda da giftam od ta dva akaunta na svoj main account, tako da trebam da pređem one misije sa friendom, pošto ono, mislim, na main accountu sam prešao, ali hoću i na ovim akauntima, pošto ono, da vidim da li radi taj bug, tako da da, ako želite možete i vi da probate, ništa vas ne košta, možete na jednom accountu čisto ako mislite da neće da radi.
Mislim da probate to za Free Battle Pass. Ok, ovdje se spono robot. Au, moram da bežim. Dobro, možemo nju da pobedimo, to je to u šeli. Ima multi. To je to, beži, beži kući, beži kući. Au, ne. To je to. Za malo da mu ubio ovaj robot. Nisam nije obraćao pažnju toliko na njega. Ok, imamo 6 kutija, nije loše. To je to. Ok, neko nas spectatuje, ne znam ko je. Ali da. Bam, bam, koji clean up. Možemo i njega. I to je to, uzijamo ovdje lagane. Koliko nisam ni vidio koliko sam imao, tako da ono. Ali dobro. Ok, vjerovatno ima ulti, tako da čeka da ja ultam pa onda da pobegne, ali ja naravno nisam toliko IQ minus 200. Ok. Ovdje se ponovno njen teammate. Ovo ja mislim naš fin ljudi, ovdje ću da ultam, vidim da su tu. Bam, beži kući i ti. Kopiraj ću odu, aj. Još 4 tima, a mala je zona. Dobro, mislim da imamo dosta kutija, ovi ni nemaju toliko. Pustit ćemo njih da se fajtaju, a ja ću da dođem samo na clean up, jer zašto ne, može mi se, važi. Ok, ovdje je Rikuše, dobar skin za Rikušeta. To je za Riku, a sad se zove Riku. O da, vinuli smo. I lagano, King Srbija završava game. Tako da veliki pozdrav za King Srbiju, što je ušao prvi u bandu, naravno uđite i vi. Evo još jednom ću da pokažem kako se zove banda, znači Life Army. Imamo trenutno 5772 trofeja, on i ja solo, tako da naravno uđite, ova plava sličica, nemam pojma, Life Army spojeno, Life A veliko, tako da naravno uđite i veliki pozdrav za King Srbiju zato što je ušao prvi u bandu, a naravno uđite i vi, pozdravljaću u sljedećim klipovima celu bandu. Tako da neću više da dužim, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam se svidio ostavite like i subscribe, pozdrav!